Da. Dobroveče, Darko, izvolite. Dobroveče, Slobo. Kako si? Dobro. Dobro. Neko pristojan pitom za promenu. Slobo, danas si, zapravo predveče, uveče, kad već, porazgovarao sa Vivien o vašoj situaciji. Uputi mene, mada dobro, ja sam gledao te razgovore, ali uputi tvoje cimere, o čemu ste to razgovarali, do kakvih ste zaključaka došli? Pa, uglavnom se vrtimo u krug u tim razgovorima. Njoj se sviđa to neko moje ponašanje, neki, kako ona kaže, moji stavovi, mozak, ali se ne sviđa moj fizički izgled. Da bi došla do mog mozga, ona mora da legne sa mojim telom u krevet. Tako da ako toga nema, onda prosto ne vidim da možemo biti šta drugo osim prijatelji. A čekaj, postoji li tu neka prečica možda do tog mozga ili mora sve potom redosledu da ide? Pa to sad mora ona da se izjasni, ja prosto ne znam. Pa šta ti misliš? Boga mi, sinoć si bio onako vrlo jak na rečima u smislu da si govorio, pa rekao si Janeli, ja si njoj rekao beš, da može da dođe da proba, ukoliko su nju neke stvari i tako dalje. Pa ne znam, Vivien je stava da ništa pre braka, prosto i to mi je neki stav koji je nelogičan. U kom smislu nelogičan? Pa ne možete ući sa nekim u braka da niste probali, na primjer, seksualni odnos. To je vrlo bitna karakteristika dobre i stabilne veze. A kako se Slobo onda nekada ranije ulazilo u brakove bez iskustva tog intimnog, da tako kažem? Kako nisam vas sad čuo? Kako su onda nekada davno, doduše jako davno, ljudi ulazili u brakove bez pređašnjeg tog intimnog iskustva, pa te kada smo u braku, onda isprobavamo, pa sad... Što se kaže, ko lutrija, šta, ko ubode, uboje. To je bilo u 19. veku, ovo je 21. vek. I to što kažeš, Slobo. A čekaj, ti misliš da se Vivien u tom smislu kada kaže ništa pre braka folira ili da je stvarno nekako principijalna i da je dosledna tome? Pa mislim da nije iskrena, jer ako je imala vezu od 5 godina, da prosto nije imala seksualni odnos, meni je to onda smešno. Koliko ima godina? Kaže da je imala vezu od 5 godina. Prosto mi je neverovatno da nije za 5 godina imala seksualni odnos sa tim svojim partnerom. A čekaj, na čemu se bazirala ta emotivna veza? Mislim, reći nam ona, da li ti pričala šta su radili, kako su provodili vreme? 5 godina. Ne, to mora ona da vam odgovori. Ne, nisam. Verovatno mu je svirala violončelo i šetili se po kališu ili gde već. Ili su češljali poni, ja ne znam. Ili, na primer, to. A čekaj, kakav je ishod tog razgovora u smislu šta dalje sad? Jel ćeš ti nastaviti da se trudiš možda neki način? Najavio si sinoć da pripremaš čak i neke iznenađenja i matora joj je poručila da ne bi trebalo da trči pred rudu. Pa ja i dalje imam stav koji sam rekao, da prosto ona se izdvaja iz tog klišeja devojaka, da prosto je ta neka umetnička duša prosto tim nekim svojim ponašanjem privlači moju pažnju, ali prosto neću raditi ništa na silu. Na nju je kako će naš odnos dalje da se razvije. A da li si ti donao neku odluku u smislu sebe samog da poradiš na svom fizičkom izgledu tako što ćeš trenirati? Tu su ti neki momci, čini mi se, ponudili i pomoć u tom smislu. Ne, ja neću sebe menjati ni zbog koga, prosto kome prihvati takvu kakva jesam. To je stav pravi. Da. To mi se dopada. Vivien, pridruži se Slobici. Dobroveče. Kako ti tumačiš taj razgovor koji ste večeras vodili? A to za ništa pre braka? Ma, pričat ćemo i o tome, nego konkretno oko toga idem i dođem. I ti si njemu rekla prilično onako otvoreno i direktno. Ja privlačim taj mozak, inteligentan si i pametan i tako dalje, ali džaba kad me nimalo fizički ne privlačiš. Pa evo, tako, ja za Slobodana smatram da je on jedan izuzetno, da kažem, kvalitetna osoba, jako inteligentan, obrazovan. Da li imaš neki doktorat? Ne. Dobro, ja sam mislila da imaš, ali dobro. Još uvijek. I nekako izdvaja se u tom smislu da ne ide od jedne do druge i to, i nekako ima, da kažem, taj svoj neki stav, nekako, okej, hoćeš, hoćeš, nećeš, nećeš, i to je to. I nekako je, drži do tih nekih svojih stavova i to je to. A ja sam njemu rekla, znači,
ja ne mogu s nekim da uđem u odnos i to što sam rekla ništa pre braka. To je, da kažem, to je neka moja fora. Pa je li fora? Pa je to je vrlo bitno, da li je fora da, ili nije. Sad ću da razjasnim šta ja smatram. Ja smatram da je danas generalno ljudi ulaze u veze i upoznaju se kroz vezu. Te veze pucaju. Brakovi dosta se ljudi razvodi. I nekako smatram da ljudi trebaju da budu prijatelji, pa tek onda da uđu, da kažem, u neki odnos, da ti upoznaš neku osobu kao prijatelj, pa tek onda nešto s njim da gradiš. A to što sam ja rekla ništa pre braka, to je kao bila fora na kontu te moje priče, zapravo šta ja smatram kao brak. Za mene je brak neka svetinja, generalno jedinica koja čini jednu državu, jer bez države brakovi... Dobro, i da li si ti imala nešto pre braka ili ne? Pa šta misli? Kako? Nisam te čuo. Pa Darko, naravno da jesam, naravno da jesam. A zbog čega si, da li si onda planski pokušala da sebe lažno predstaviš od samog početka realitija, ističući da je kod tebe to pravilo ništa pre braka, da bi sebe uzdigla u odnosu na druge devojke i da se ti predstaviš nešto znatno poštenijom i finijom od svih ostalih? Ja za sebe mogu da kažem da sam vaspitana, obrazovana i kulturna devojka. Ne kažem da nisi tamo posla. Nisam pokušala nikakvu lažnu sliku da predstavim, nego sam eto htela više kao neku foru. Kao, jer je bilo ono pitanje za seks pred kamerama, ja sam rekla ništa pre braka. Eto, to je zapravo to. Da. Znači, tokom petogodišnje veze bilo je svega? Pa ta petogodišnja veza je zapravo bila jako turbulentna, zato što sam studirala dva fakulteta, glumu u Kosovskoj Mitrovici i pravni fakultet u Novom Sadu, plus sam svirala jednom bendu. Izdali smo pesmu za Croatia Records i bukvalno život mi je bio... A šta se sviraš? Violončelo? Sviram violinu, klavir i pevam. A frulu? Frulicu sam svirala u osnovnoj školi. Dobro, šta ćete ti Sloba dalje? Da li nastavljate to druženje ili, pošto shvatate da ne možete da budete zbog tih razlika partneri, da jednostavno možda nema potrebe ni da se družite? Pa, Darko, ja tebi moram nešto da kažem. Šta je bilo ono za Marbelju? Ali ideš u Marbelju na kraju? To posle reality. Da. Evo, ja Slobi mogu da ponudim moje prijateljstvo. Može da trenira sa mnom, može da pliva sa mnom. Možemo da hranimo konja. Mogu da ga naučim da peva. Sve što... Ti mogu da mu skačem po živcima. Jako, jako lepe aktivnosti, vrlo zabavne, verujem da ćemo biti. Da. Da. Dobro, hvala vam, vola bih Munjeza da vidim. Hvala i vama. Munjo! Munjeza.